Proszę, sprawdź. A nie jestem, gdzie? Niebo pada. Stawą po nich. Ale zamytam to. Samo nek se penju gore, što više da ovo pošicu, sad će da ovo traktor. Traktor, prošu. Pa gledajte šta je kube tu kuda se šine ide, bre, gledajte tu kod zgrade šta je, nema šansa od zgrade dalje. Metar voda, dva. Pa evo do stanice kube, evo kupne stanice, znaš šta je tu to? Jota, on bre, pa evo je tu kod Oluka konca. Evo je tu, evo je. Deši ga, Miko, ajde! Možda to sam im kad sam počeo neki ali ljudi izašli tako iz kuće. To sam ja. A ti si? Brate, samo bez panike pomoći. Ovo je Božja sila. Izmačili jedan put ovomu. Da, možda, ali ne tako. Ali si... I ko njega je bilo, isto je to pogao. Ne pamte ovi stari da je bilo. Ma, bilo ma, nekada, bilo, ali ne toliko, ma nije do... Ovako je bilo, znamo mi je bilo. 69 je bilo. 69, ali... I 94 je bilo manje. Ali, a? Za 3 minuta kupatilo klokotala voda u WC šolju. I žena odmah videla kroz prozor da dolazi voda, samo sam isključio struju, odvezao kuće i njih i zvuko i kola odoše. Je li bilo nagoveštaja da će biti ovako? Ne, ništa. Ništa, žena da nije videla voda dolazi. Za 3 minuta bilo poplave, ne znaš šta da kažem, sve mi je otišlo, sve se predomalo unutra. To je bilo davno, ne znam koje godine, ali nije bilo ovako, nije bilo, bilo je skroz do dole, ali jeste bila velika voda, ovo nije bilo ovako, nikad, nikad nije bilo ovako, nikad, koliko ja znam, je 67-8 godina, nikad nije ovako. Odjedanku, ne znam, odjedanku, u kuhinju spremam jelo, odjedanku se okrenu na prozor, odjedanku do pola prozora voda. Uspeli ste da izađete iz kuće? Da, uspeli. A bre, ću da izađete. Na dole opet. Znaš nam treba se sklone ovi ljudi, malo se boji. Ima neka da uvedemo. Sad ćemo kod mene, ću čekati, sam da ste jedan traktor. Ovo je stvarno strašno, gledaj, čovek, gledaj, vrata se otvorila, uvišla je voda u kuću, sin je umro. Ne znam, stvarno ne znam. Kola otišla. Stvarno je strašno, eto. Pamtite vi ovakvu poplavu? Ja ovo ne pamtim, to bilo pre 30-40. Evo pade, u kuću padoše stvari. Palo već. Da, evo sad ti pada, evo sad. Ja se mogu zahvalim našoj policiji, našim dobrim ljudima i da se zahvalim isto i hitnoj pomoći i svim komšijama koji su spasavali. Napred su bila policija, što su stvarno zaslužili veliku pohvalnost. I vredni su. Thank you.
opri malo da ovane, ošto mi to opri. Ajde, ajde, ovdje kuću. Ne, ajde, ovdje, idite ću kuću, ne. Dajte, djecu. Gdje je druga kuća? A gdje je druga kuća? Ima nešto lakše, nije povređeno. Ali to nema neko. Loma se gore među ovom. Da, dolaze oni čance, voze, gardu njih. Dva, tri. Kuća mu je do krova.